trčimo pravo u zenit. Ostvarilo se naše verovanje da sad svi obilaze šume, a ti jedino možeš da razumeš. Mnogostruki su pokušaj da otkrijem čistinu, a tu se u stvari šuma ne završava. Opstaje kao zid u filmu. I što se do sad nije događalo, prostori slobode nikad manje. I zadnjih dana iznenada krećem na put, gde bivao sam, tako što iz sve snage vičem njeno ime pred ponovljenim zidom, iza koga trčim, za srndaćem gonjenim posledicom tuđe odbeglosti u zenit.